Ono što nas čeka, naš plan investicija za ovu godinu je poprilično ambiciozan, ima mnogo poslova i u narednih desetak dana očekujemo bar još dva ili tri gradilišta da imamo. Znači, prva ulica sledeća posle ove je ulica Revolucionarnih sindikata, već od ponedeljka ćemo tamo krenuti da radimo. Ono što nas očekuje je dosta aktivnosti u selima, znači, opet već od ponedeljka ćemo krenuti da radimo deonicu od Krupca prema Trnjani, to je negde oko 3 km dužine vodovodne mreže. Čeka nas iste takav aktivnosti na zameni vodovodne mreže od Krupca prema Velikom Selu. I kao što vidite, želimo da damo jednu veću sigurnost u vodosnabdevanju kada je kružni put u pitanju. Prošlog leta smo imali nekoliko dana problema, mreža nam prolazi kroz njive, jednostavno ne možemo da otkrijemo ponekad kvarove i sve to izazivalo povremene probleme. Želimo to pre ovog leta da predupredimo, tako da ćemo imati poprilično velikih aktivnosti, kažem. Ja sam sad naveo neke aktivnosti koje slede i koje će bukvalno već u sledećoj nedelji biti pokrenute.